Pozdrav svima ljudi, to ti je ovdje, dobrodošli na video i danas ću da vam pokažem nešto veoma prosto, ali dosta vas me to tražilo da snimim. Kako da povežete TV sa računarom. Znači, ne više prosto od toga, ali opet ima ljudi koji to ne poznaju, to jest koji to ne znaju. Pa su mi rekli, to ti ja snimim klip o tome. Ja ću snimim. Vrlo jednostavno. Svaki TV, moderni TV danas, ima HDMI izlaz, dakle, to je tu, sad je biga malo se možda slabije vidi od svetla, ali tu ima dva izlaza HDMI-a. Nisam vidio da neki imaju od DVI ili VGA, onaj plavi. Uglavnom, kupiš kabel HDMI i znači na jednom kraju HDMI i na drugom kraju HDMI. Spojiš ga, vrate, u komp, to jest spojiš ga direktno u grafičku karticu. Možeš i matičnu ploču ako imaš. Znači, to je taj kabel, evo vidiš. Znači, HDMI, čekaj evo da se malo bolje vidi, evo vidiš. To spojiš u grafičku ili u matičnu ploču ako imaš. A ako nemaš HDMI, možeš da kupiš HDMI kabel sa izlazom na VGA. Znači na onaj plavi, široki, to jest ovaj ovdje. Ili čak DVI. Ili čak može se kupi mali pretvarač, kao što je, nemam sad ovdje. Na jednom kraju VGA, a na drugom kraju HDMI. Uglavnom ima 1000 tih kao pretvarača tih sranja. Znači kad to sve imaš, kupiš kabel ili šta već taj pretvarač, spojiš ga direktno u grafičku, to je ovdje. Kada ga spojiš sa grafičkom, da li HDMI ili VGA u HDMI ili šta već, ako me niste razumeli, vi ga pišite u komentarima, onda je potrebno da upališ televizor. Dobro, čekaj. Da upališ televizor. Ja sam već snimam kako povezati televizor sa laptopom, ali ovo je sa računarom isti kurac, ali ajde, kad ljudi ne znaju. I samo na source, možda vidiš da je source na ovome daljinskom, source, i da promeniš na HDMI. I to ti je to. Znači sad što ako radiš ovdje, možeš i tu da radiš. Samo preučeš mišom gore i to je to. Znači vrlo prosto, vrlo jednostavno, ali dobro, ajde opet. Ima ljudi koji to ne poznaju. Dakle, šta smo rekli? HDMI kabel u TV, HDMI kabel u grafičku ili u matičnu. A ako nemaš HDMI, to su obično te novije grafičke, ali stare grafičke nemaju HDMI. Ako nemaš HDMI, onda možeš da kupiš HDMI kabel u TV i VGA u grafičku ili u matičnu. Dakle, ima ti pretvarača. Tako da, ljudi, ništa komplikovano, ali eto, kad mi neko kaže možeš da snimiš klip o tome, ja to ne znam da povežem, ja ću to da snimiti i pokazati. Tako da, to je bilo to i vidimo se u narednom klipu.